Krećemo već ove godine u realizaciju 34 elektroenergetska objekta. Kreće elektroprivreda, ali kreće i Vlada Republike Srbije i ministarstvo na čijem sam ja čelu. Negde oko 80 megavata snage nove će dobiti naš elektroenergetski sistem i elektroprivreda Srbije i svi mi zajedno. 9 velikih akumulacija kojima gazduje Uprava za vode i Srbije vode bit će stavljeni u sistem elektroprivrede. Sve zajedno je to negde oko 90 miliona evra investicije, jedan vrlo dobar i povoljan kredit koji ćemo imati priliku da iskoristimo. To je velika prilika za našu industriju zbog toga što će imati mogućnost da učestvuje u izradi sve te složene mašinerije koja bi trebalo da proizvodi električnu struju i to je takođe jedan nov i veliki momentum.